Koleginica Dragana Iglić razgovara sa Natašom Mihajlović iz Socijaldemokratske partije Srbije i Tatjanom Macurom, kopredsednicom stranke Moderne Srbije. Dragana, izvoli. Hvala, Bojana. Dakle, stranke koje učestvuju u dijalogu, bilo sa evropskim posrednicima ili bez njih, najavile su da bi 6 meseci pre održavanja izbora trebalo da bude postignut i konačan sporazum o izbornim uslovima. Ako su izbori 3. aprila, onda znači da bi taj sporazum trebalo da bude postignut do 3. oktobra. To je preko sutra u nedelju. I evo kako je koleginica najavila, Tatjana Macura, kopredsednica stranke Moderne Srbije, sa nama ovog jutra, i Nataša Mihajlović, narodna poslanica iz Socijaldemokratske partije Srbije. Hvala vam što ste ovde. Govorimo i o izborima, ali još nekim drugim temama. Ali počet ćemo od izbora, pošto ste vi jedna i druga bile na ovom sastanku na kojem su prisustvovali i evropski posrednici. To je poslednji u nizu. I oni su, recimo čak i gospođa Fajon ili gospodin Bilčik su rekli da su i jedna i druga strana, mislim i na vlast i na opoziciju, podjednako nezadovoljni. To znači da je predloženi sporazum dobar, po njihovom kriterijumu. A mi sad ovdje imamo jednu neobičnu situaciju. Rekla bih da su i jedna i druga partija koju predstavljate podjednako zadovoljne čak. Gospođa Macura, to nije očekivano. Nekako opozicija je dosta kritikovala, a vi ste imali pohvalu na račun sporazuma. Zato što stranka Moderne Srbije spada u red racionalnih političkih organizacija. To znači da smo mi zadovoljni onim sporazumom i onim ugovorom koji treba da napravimo između vlasti i opozicije, koji može da se sprovede u realnom vremenskom okviru i koji može da se implementira u zakone koji su na snazi ili koji treba da se tek usvoje. Dakle, potpuno je besmisleno da mi dogovaramo i da pristajemo ili da ucenjujemo ili kako god hoćete, koji god hoćete izraz da iskoristimo i da insistiramo na nekim stvarima za koje znamo da ako se implementiraju mi ne možemo do kraja da proverimo na koji način će to biti sprovedeno. S druge strane, ove dve stvari koje su ključne, koje su u ovom... Kažemo dve ključe, samo da pojasnimo, mislimo prošireni sastav Republičke izborne komisije. Proširivanje stalnog sastava Republičke izborne komisije, i to moram da naglasim, zato što to jeste važan, uslovno rečeno, ustupak... Da opomenemo gledalcima, samo da pojasnimo, u Republičkoj izbornoj komisiji su predstavnici stranaka koje su parlamentarne. Tako je. Dakle, svaka formirana poslanička grupa iz Narodne skupštine Republike Srbije upućuje svoje predloge članova stalnog sastava Republičke izborne komisije. S tim u vezi, dakle, sve one političke organizacije koje su u ovom trenutku van parlamenta nemaju pravo da učestvuju u stalnom sastavu Republičke izborne komisije. To se naravno menja onog trenutka kada se raspišu izbori i kada svaka politička organizacija ili koalicija ili grupa građana, zavisnosti u kom formatu izlaze, kandiduje dovoljan broj kandidata i stekne sve predviđene uslove da uđe u onaj takozvani prošireni sastav. Dakle, ovaj ustupak u ovom trenutku, dakle, neko ko treba da se bavi pisanjem svih propisa koji dolaze pre nego što se raspišu izbori i sve one izborne radnje koje podrazumevaju gro nekih aktivnosti u okviru ovog nezavisnog tela, dakle, će biti obogaćene sa dodatnih 6 članova Republičke izborne vanparlamentarne opozicije, čime ćemo, ako ništa drugo, makar donekle iskontrolisati izborni proces. Dakle, mi ne možemo da očekujemo zašto mislim da je većina, odnosno ne većina, nego jedan deo opozicije nezadovoljan, zato što je možda očekivao da dobijemo takav ustupak da imamo jednak broj članova u stalnom sastavu Republičke izborne komisije, što je, čini mi se, bio... Vama je ovo dovoljno 6? A nije dovoljno, naravno, mi nismo do kraja zadovoljni, bilo bi pogrešno tumačiti da smo mi do kraja zadovoljni. Postoje neki uslovi koje smo mi iz stranke Moderne Srbije želeli da se implementiraju u ovaj sporazum, pa nisu. Dakle, mi nismo do kraja. Šta ste hteli vi, pa nije? Ja bih, recimo, jako volela da se ograniči količina novca koja može da se potroši u predizbornoj kampanji, pre svega zbog toga što ja mislim da je to jedno besmisleno rasipanje para na marketinške stvari, koje u stvari na kraju donesu takav rezultat da onaj koji ima najviše novca u stvari odnese i najveću pobedu. S tim u vezi, dakle, ne kandiduju se programi i to ne bude relevantno. Moram još da napomenem i drugi dve, pa ću ja pustiti koleginicu, neću biti dovoljno obazriva. Dakle, druga stvar koja jeste nama jako važna jeste učešće osoba sa invaliditetom koji u ovom trenutku nemaju ni adekvatan pristup izbornim mestima, niti način da se informišu o predizbornim aktivnostima ili onome što kandiduju sve političke organizacije, pa nemaju ni garantovano mesto na izbornim listama, iako je to jako velika populacija u našoj državi. I sa druge strane, još treći, dakle, zahtev jeste ograničavanje učešća grupa građana, to jest onih organizacija koje nemaju pravnu osnovu, odnosno na isti način organizaciju nemaju kao i stranke
stranke koje jesu u stvari pravna lica. Grupa građana jeste jedan oblik načina organizovanja i učešća na izborima gde u stvari zakonski zastupnik bude isključivo fizičko lice i tu je apsolutno jedna velika razlika koja se dalje pravi u slučaju da ta grupa građana uđe u parlament. Znači način kontrolisanja, trošenja novca koji dobijaju političke organizacije ulaskom u parlament je visoko netransparentan i to je razlog zašto mi ne želimo da oni... Ali bez obzira što to nije... Bez obzira što to nije ušlo, dakle u roku od 6 meseci mogu da se implementiraju. Kako to izgleda iz drugog ugla? Ako sad Tatjana kaže da trebalo bi ograničiti novac koji se troši u kampanji, ako je ukazala na neke potrebe osoba sa invaliditetom koji bi otprilike trebalo da su i u fokusu interesovanja vaše partije, budući da je socijaldemokratski orijentisana. Evo, što odgovarate na ovo? Mi smo u Socijaldemokratskoj partiji Srbije ušli u dijalog u cilju da vratimo poverenje građana u izborni proces i u izborni sistem. Mi učestvujemo u oba dijaloga, i u onom koji se dešava jeste u parlamentu i onom uz posredovanje evroparlamentaraca. Unapređivanje izbornih uslova nije kratkoročni proces i mi tako doživljavamo i ovaj dijalog koji je upravo završen. To nije kraj. Cilj je da se vrati poverenje građana u izborni sistem. Uvek će biti nezadovoljnih. Ničiji plan i program i ideja ne može ili nije vreme da se nađe na agendi. Tako je naš predlog bio. Mi smo među prvima na samom početku predali platformu i predsjedniku parlamenta i evroparlamentarcima sa predlogom izmena izbornog zakona. Ljudi glasaju za poznate imena i prezimena. Najvažnije za građane jeste da se omogući građanima da konačno postanu birači i da po imenu i prezimenu glasaju za kandidate sa liste. Ali ni to sad nije se našlo. Nije, zato što ja moram da kažem da je u fokusu ove druge faze međustranačkog dijaloga su bili kratkoročni interesi opozicije i većine učesnika u dijalogu. Mi smo naravno u našem predlogu obuhvatili i kratkoročne i dugoročne mere. Tako da dobar deo ovih predloga u 16 tačaka poklapa se sa onim što jesu bili naši predlozi u okviru kratkoročnih unapređivanja izbornog uslova. Iako mi smatramo da zaista, ako suštinski želimo da ojačamo demokratiju, da ojačamo institucije kroz izbore umesto da je podrivamo, neophodno je da izmenimo izborni zakon i da građani konačno postanu birači. Od toga će građani imati koristi. Ali to svakako ostaje za neki novi saziv parlamenta, očigledno. Jer će po imenu i prezimenu glasati za svoje kandidate, za svoje predstavnike u parlamentu, a to će na izvestan način i uneti jednu novu dinamiku u rad samih političkih stranaka. Da se vratim sad ovim kratkoročnim, kako ste ih nazvali, ciljevima, bar izbornim. Jedno je ta promjena u sastavu RIK-a. Drugo je, o čemu ste vi govorili, rekli ste da je to čak lakše sprovesti, ta telo koje će privremeno nadzirati medije. Sad to moram vas da pitam prvo, Nataša, zato što do 2016. vi ste bili novinari. Ja se nadam da se sećate i dalje gde je ta granica novinarske slobode, gde je ta granica do koje se može nešto nadzirati, kontrolisati kako god, ali gde je uređivačka politika koja ne sme da se dira. Čak su recimo i evroparlamentarci primetili da su neki predlozi išli u, citiraću Tanju Fajon, ona je rekla pregrubo mešanje u uređivačku politiku. Dakle, kako mi da znamo šta sad kad kontrolišu programe i javnih servisa i drugih televizija i medija, predstavnici stranaka u ovom telu, šta nam je garant da nam se neće previše mešati? Garant mora biti svest onih koji učestvuju u izborima da apsolutno nije prihvatljivo nikakvo mešanje ni direktno ni indirektno u uređivačku politiku medija. O medijskom javnom servisu da ne govorimo. Međutim, ono što jeste važno, a bilo je tema na završenom dijalogu, jeste formiranje odluka, dakle predlog da se formira nadzorno telo za kontrolu medija. To nadzorno telo činilo bi 12 članova, 6 bi delegirao REM, a 6 bi dolazilo iz redova opozicije. Opet 3+3. Tako je.
I ono o čemu se ne govori toliko u javnosti jeste nadležnost tog nadzornog tela. Šta će da Mi radi smo to sa jedne strane imali ultimatum u smislu formiranja izvršnog nadzornog tela. Da bi se bilo kakva izvršna tela formirala, neophodno je vreme i neophodno je proceduralno i institucionalno kroz zakon uvesti tako nešto u sistem. Pošto to nije, šta će Pošto tačno to da radi nije, sad ovo telo? Evo, tačno ću vam pročitati. Dakle, nadležnost je praćenje medija, konsultacije, izveštaj o primjeni pravilnika RTS-a i RTV-a, davanje mišljenja o radu nezavisnih regulatornih tela, informisanje javnosti. Je li to stupa na snagu 6 meseci pred izbore ili kad počne izborna kampanja? Čak je usvojeno, bio je predlog pojedinih članica, učesnica u dijalogu, da vreme krene odmah. Dakle, po završetku da se odmah krene u implementaciju kako bi se sva ova tela formirala mnogo pre raspisivanja izbora. Ono što je takođe važno i želim da naglasim i posebno podvučem, jeste presedan u formiranju novog sastava, proširenog stalnog sastava Republičke izborne komisije. Nije se desilo od uvođenja višestranačkog sistema da partije koje ne samo da nisu prešle cenzus i ušle u parlament, nego i da stranke koje apsolutno nisu ni učestvovale na izborima imaju stalne članove. Predstavnike u RIK-u. Tako je. Dobro. Ajde da samo krenemo još dalje ono što me zanima. Vi ste podržali isto i ovo ste rekli, u stvari pohvalno ste se izrazili o mogućnosti da se kontrolišu mediji, ali sad ja na osnovu svega ovoga stičem utisak da vi svakako izlazite na izbore, mislim na Stranku Moderne Srbije. Bez obzira, u stvari, hoće li biti ovo ozvaničeno onim sporazumom ili ne? To je pitanje. Nisam vas razumela. Hoće li ovih 16 tačaka sporazum o izbornim uslovima vlasti i opozicije, hoće li to biti ozvaničeno nekim to nije bilo predviđeno. Dakle, nije ni bilo predviđeno da se... Govorilo se o tome, bilo je reči, možda bi se i to dogodilo da nije jedan deo opozicije napustio pregovore. Dakle, mi do kraja nismo upoznati i potpuno je nebitno. Ako ima političke volje i implementira se ovih 16 tačaka, to je sasvim dovoljno. A vi izlazite na izbore svakako? 99% sam sigurna da izlazimo. Mi smo izašli na prethodne izbore. To s kim ćete sad? Vi ste prošli put učestvovali na ovoj zajedničkoj listi Ujedinjene demokratske Srbije. Tu su bile i Liga i Vojvođanski front i Srbija 21, prosto neke organizacije koje na neki način učestvuju u vlasti u nekim opštinama. Je li to sad određena grupacija sa kojom se vidite i na narednim izborima ili možda neko drugi, pratili ste i ove druge opozicione partije, izdavali su i oni određene... Ne mogu da kažem ko će biti naši budući koalicioni partneri, zato što bi bilo neozbiljno da o tome u ovom trenutku govorimo, da nemamo konačno rešenje ispred sebe. Ono što je sigurno je da mi nećemo praviti kompromise sa političkim organizacijama koje su dijametralno suprotne od naših načela, uverenja i svemu tome slično. A šta znači? Ko vam je bliži? Da li ovaj deo opozicije koji je bojkotovao izbor ili pak ovaj koji nije... Ne bih delila po tome, zato što odluka da ne izađu na izbore je tehničke prirode. Jako je važno da u ovom trenutku mi razjasnimo koje politike predstavlja. Da li vi želite zaista da naša zemlja uđe i da bude punopravna članica Evropske? A na osnovu čega vi merite koje politike predstavlja? Evo, juče ste imali samo dve grupacije koje su predložile i sporazume o nenapadanju i zajedničko neko nastupanje opozicije. Sve političke organizacije koje žele da Srbija postane punopravna članica Evropske unije, sve one organizacije kojima su sva ljudska prava izuzetno važna i ne prave nikakvu diskriminaciju po tom pitanju, sve one organizacije koje žele da ovo postane jednog dana pravna država. Pa sad vam Nataša rekla, možete i sa njima. Ona će reći da se i SDP ja moram da kažem da, kako bih vam rekla, dakle, Socijaldemokratska partija Srbije jeste sigurno nama bliža nego što je, recimo, Pokret socijalista iz pomenute koalicije, ali to ne znači da ćemo mi na narednim izborima sa njima biti u koaliciji. Dakle, nema takvih pregovora. Mi jesmo bliske i to je prosto isto je Socijaldemokratska partija Srbije bliska i sa Demokratskom strankom, sa stavovima po tom pitanju. Dakle, bilo bi iluzorno sada govoriti koliko smo mi udaljeni. Jako je važno da u ovom trenutku mi sa ove strane, koja nije trenutno u vlasti, koja verovatno neće ulaziti u takve koalicije, razmišljamo o tome ko su nama partneri iz opozicije. Dakle, ako razmišljate, a nećete da mi kažete, onda ništa. Pa kako bih vam rekla, dakle, sve one političke organizacije koje ne koketiraju sa politikama koje su populističke, koje ne dovode do toga da se u našoj državi stvaraju tenzije, da dolazi do nekih i međudržavnih sukoba, dakle, sve te političke organizacije... Ja se nadam
da su gledalci prepoznali na koga mislite. Novinare najviše zanima pre izbora ko će sa kim da izađe na izbore, a posle izbora ko će formirati vladu. Nataša, pošto znate šta zanima, s kim će SDS? Konkretno, zašto to pitam? Zato što ako predsjednik SDP-a Rasim Ljajić kaže prekjuče na sednici opštinskog odbora stranke da želite da izmerite realnu snagu i kaže, citiraću opet, mi nismo fikcija, već ozbiljna politička stranka, da li to znači da SDS sam izlazi na izbore ili nešto drugo? Pre nego što vam odgovorim na to pitanje, želim samo da zaključim u vezi sa dijalogom i da kažem da je vladajuća koalicija pokazala i spremnost i odgovornost i dobru volju da se unaprede izborni uslovi i da se što je moguće više obezbedi ravnopravniji, ako ne u potpunosti ravnopravan tretman svih učesnika u izborima. I mi u Socijaldemokratskoj partiji Srbije smo uvereni da će ovoga puta na predstojeće izbore izaći mnogo više stranaka nego na prethodnim. Ja sam uverena da će svi izaći na izbore naredne. Većina sigurno, ako ne i sve, i to je važno. Za većinu je dokument, odnosno predlog u 16 tačaka, koji ću vam ostaviti, vama sam ga i namenila. Dosta dobar i konstruktivan predlog koji može biti dobra polazna tačka. Ali, Nataša, to još nije odgovor na ovo moje pitanje. Dakle, SDS je nastupa zajedno na listi sa SNS-om ili... Mi smo započeli ozbiljnu izbornu kampanju i da vas samo ispravim, nije reč o sednici opštinskog odbora. Mi smo imali pre nekoliko dana izbornu skupštinu opštinskog odbora Stari grad. Mi u svakom smislu i kadrovski i organizaciono jačamo i Beogradski odbor i stranku u celoj Srbiji. Nas očekuju, dakle, mi smo počeli jednu ozbiljnu kampanju, nas čekaju razgovori sa našim dosadašnjim koalicionim partnerima, sa Srpskom naprednom strankom i od tog razgovora zavisit će u kom ćemo formatu mi učestvovati na izborima. Ukoliko naši dojučerašnji, odnosno današnji, sadašnji koalicioni partneri odluče da samostalno nastupaju na izborima, mi ćemo poštovati tu odluku. U svakom slučaju, mi želimo da i dalje budemo ona strana, tako i stranka koja u punom kapacitetu doprinosi dobrim rezultatima i započetim reformama. Mi želimo da damo pun doprinos i dobrom izbornom rezultatu, kao što je to bio slučaj i do sada. A kako ste onda shvatili poruku pojedinih funkcionera? Moram sad da preformulišem pitanje. Pojedinih funkcionera, evo vašeg koalicionog partnera SNS, kad oni kažu trebalo bi svi sami da se izmere. Je li to bilo ovo shvatanje pa na neki način zbijanje redova i priprema i za jednu i za drugu opciju, i za zajednički nastup i za... To je pitanje za predstavnike Srpske napredne stranke. Ja sam bila vrlo jasna. Nas očekuju razgovori sa našim koalicionim partnerima. Sa kojim razgovara i SPS, tako da praktično i tu ne znamo još dok se ne završe svi ti... Od rezultata tog razgovora zavisit će u kom ćemo formatu izaći na izbore. Ono što je za građane mnogo važno jeste da znaju i prepoznaju, kao što već i čine, naš odgovoran i posvećen rad na terenu. Mi znamo da danas ni borba za ljudska prava, ni borba za vladavinu prava, ni antipopulizam, ni antinacionalizam ne donose mnogo političkih poena. Međutim, to su vrednosti naše za koje se zalažemo. To građani prepoznaju i mi smo uvereni u Socijaldemokratskoj partiji Srbije da će uvek biti pristalica pristojnosti, pristalica vrednog i odgovornog rada i savesnosti. I naši funkcioneri su do sada na svim nivoima, naročito u gradu u oblasti kulture i na republičkim nivoima i opštinskim, gde god smo imali svoje funkcionere, krajnje odgovorno i dobro, korektno su obavljali svoju funkciju. Shvatili su gledalci što ste htjeli da kažete, a pošto privodim ovaj razgovor kraju, moram da prosto ne mogu da zaobiđem jednu temu koja je vrlo važna ovih dana. Govorimo, epidemija je nešto što traje praktično i od onih prethodnih parlamentarnih izbora, ali čini se da nikada nismo bili u težoj situaciji. I kako smo došli u situaciju da stalno slušamo to da imamo dovoljno vakcina, a da opet nemamo dovoljan broj vakcinisanih i već se govori o tim COVID potvrdama. Neke su se partije izjasnile o tome,
pogotovo neke opozicione, nismo čuli vaš stav. Kako biste vi rešili ovu situaciju? Treba uvesti, ako može u jednoj rečenici da samo zaključimo? Bez želje da uopšte bilo kome ograničim njihova prava u smislu kretanja i tako dalje, da, mislim da u ovom trenutku bi trebalo uvesti COVID propusnice, pre svega zbog toga što, i to država treba da snosi odgovornost, zato što nije na pravi način edukovala građane. Dakle, oni ljudi koji su danas na poziciji da edukuju građane stvorili su jednu ozbiljnu konfuziju u javnosti, pružajući priliku onim ljudima koji manipulišu sa naučnim činjenicama da vakcine nisu dobre, da su one štetne po zdravlje. Ja mislim da je najvažnija jedina rečenica koju ja mogu da pošaljem građanima jeste da je čitava moja porodica, počevši od toga da ja imam decu od 13 i 14 godina, dakle svi smo primili sve doze vakcina i zaista imamo apsolutno poverenje u nauku. U ovom trenutku, nažalost, se nalazimo u takvoj situaciji da moramo da napravimo jasnu razliku, zato što oni ljudi koji jesu vodili računa o svom zdravlju nisu. Samo mi je važno, izvinite, moram da završavam prosto da nastavljamo program. Nataša, zašto onda nije učinjeno to pre? Uvođenje sertifikata je jedna zdrava odluka. Mi smo upravo postavili to poslaničko pitanje u parlamentu. A jeste pitali koalicione partnere u vladi? Mislim, šta vam oni kažu? Poštovanje institucija je jako važno i kao narodni poslanik koristim apsolutno sve institute, kao i moje kolege iz poslaničke grupe, i više puta smo postavljali pitanje nadležnom ministarstvu šta se čeka, ko treba da donese. Još uvek nismo dobili taj odgovor. Smatramo da je zdrava odluka. Uostalom, državni sekretar je pre neki dan rekao da je sve spremno za uvođenje tih sertifikata. Ali i vi ste za svakako. Apsolutno. Hvala vam na ovom razgovoru. Treba imati i onaj zdravog razuma. Potrebno je što brže doneti takvu odluku. Potrebno je voditi računa i o solidarnosti. Danas na red od redova za testiranje ne mogu da dođu drugi da se pregledaju. Ne mogu da dođu oni kojima je neophodna medicinska nega i pomoć. Hvala vam na ovom razgovoru. Moramo voditi računa i o našem programu. Pozovite nas u neku emisiju koja ima više vremena. Hvala vam obema na ovom razgovoru. Hvala i vama što ste nas gledali. Nastavljamo naš međupartijski dijalog i naredne nedelje.